Poštovani građani Srbije, uvaženi novinari, ...29. aprila sam se poslednji put na ovakav način obratio i danas želim u uvodu svog obraćanja da zamolim građane naše zemlje, jer isključivo ću govoriti o Srbiji, ni na koji način ne pominjući političke partije, njihove interese ili bilo što slično. Govorit ću o problemima sa kojima se suočavamo, govorit ću o lepim stvarima, ali bih voleo da saslušate, sagledate i da po mnogim pitanjima otvorimo široku raspravu i dijalog i da zajednički odgovorimo na izazove koji su pred nama i da dođemo do rezultata koje svi želimo. Živimo u vreme najveće geopolitičke krize posle Drugog svetskog rata i ja želim zarad istorije da vam kažem, pošto naravno imam i određenih saznanja više nego obični građani, a neretko se pouzdam i u ono što osetim kroz razgovore sa najvećim svetskim liderima. Ja očekujem eskalaciju situacije u narednim mesecima i očekujem da se suočimo sa veoma teškim posledicama. Govorim o Evropi i svetu. Ukoliko budete zainteresovani na neko od vaših pitanja, mogu detaljnije da odgovorim. A zašto sam ovo pomenuo? Pomenuo sam zbog toga što mi moramo da budemo čvrsto opredeljeni da svoje zadatke, da ono što je naš posao, izguramo do kraja, da uradimo na najbolji mogući način, da sačuvamo mir u našoj zemlji, ali i da obezbedimo ekonomski rast, da obezbedimo svakako bolji život građana Srbije, bez obzira kako će političari sa jedne ili druge strane to da tumače. Mi smo rekli da je Expo 2027. nešto što je za nas ključna, ne krajnja, ali prekretna tačka za razvoj Srbije u svakom smislu. Ja ću vam danas predstaviti i to dokle smo stigli, šta je to što ćemo da uradimo po tom pitanju. Predstavit ću vam brojne probleme, predstavit ću vam mnoga rešenja, mnoge stvari koje ćemo iz različitih oblasti da učinimo i govoriti otvoreno o onome šta su izazovi za nas, te vas molim da, bez obzira na, ponavljam, partijsko, političko, bilo kakvo opredeljenje, saslušate, jer mislim da će biti mnogo stvari o kojima je važno da čujemo mišljenje svakog građanina, a posebno je važno da budemo neuporedivo više posvećeni u narednom periodu nego što smo bili u ovom do sada. Ja ću, Petre, mogu tu da izađem, gde je Petar? Mogu tu da izađem. Želim da vam pokažem ono što smo do sada uradili. Kao što znate, mi se, ovo je prostor Expa, ovde se nalazi železnička stanica, baš ovde gde pokazujem. Ovde će se nalaziti pristan na Savi da bi ljudi mogli da se orijentišu. Šta je to što smo pripremili, šta je to što smo uradili, šta je koncept dizajn? Tu je sa nama i Danilo Dangubić, srpski arhitekta koji je radio posebno na ovom prostoru Expa, pa želim ljudima da detaljnije pokažem, jer nama se sada žuri. Očekujemo da u novembru mesecu dobijemo zastavu Expa. Od tog trenutka smo i zvanično domaćini specijalizovanog Expa i posle toga će nam se žuriti još više. Objasniću kakve to veze ima sve sa svakim građaninom ove zemlje, koliko svaki građanin ove zemlje od toga može da dobije, zašto je to za nas važno, za rast ekonomije u našoj zemlji i tako dalje. Dakle, možete da vidite, sad smo izdvojili smo ovaj prostor, nacionalni stadion vidjet ćemo i kasnije. Nacionalni stadion biće povezan sa Expom
I u toku su naši razgovori sa jednom od najmoćnijih, najvećih, jednom od dve najveće svetske kompanije Legends. Dakle, oni rade od stadiona Real Madrida, dakle sa Florentinom Peresom, kao jednim od najpametnijih i najmoćnijih ljudi sveta, do stadiona Manchester City-a, United-a, Liverpoola, Evertona, Chelsea-a, Tottenham-a, mnogih drugih, Dortmunda, dakle Paris Saint-Germain-a i svih ostalih. Radit ćemo da oni upravljaju ne samo stadionom u Beogradu, već da upravljaju, jer nam je potrebno da imamo ne jedan, pet ili deset događaja, već da imamo preko 200 događaja na godišnjem nivou, da upravljaju stadionima u Zaječaru, Leskovcu, Loznici i naravno našim nacionalnim stadionom, koji će biti deo Expo, jer ćemo neke od najvećih svetskih zvezda dovesti tokom Expo, te će i same priredbe i manifestacije na nacionalnom stadionu pripadati onome što nazivamo Expo. Ovde sada vidite taj prostor Expo. Dakle, nama je dozvoljeno da Expo bude na 20 u skladu sa pravilima BIA ili kako se to već kaže, ne naše tajne policije, već te međunarodne organizacije za izložbe. Dozvoljeno nam je na 25 hektara da to bude raspoređeno. Mi smo odvojili ovde jedan malo veći prostor, to je koji smo nazvali Trg sa binom i prostor najboljih praksi, gde će biti i druge najmoćnije kompanije koje žele da predstave sebe, svoje proizvode od Coca-Cola, Boscha, mnogih drugih, dakle, tako da ćemo tu imati poseban prostor. Ovde idemo, ovde je Expo promenada. Vidite, ona ide sve vreme kroz centar sajma, kroz centar Expo, a u stvari ide ta pešačka promenada, pešačka zona, ide sve vreme od železničke stanice. Od železničke stanice koja se nalazi ovde i koja nas spaja sa aerodromom Beograd, sa Zemunom i sa centrom Beograda. Istovremeno će ta železnička stanica posle toga biti urađena i završena, spojena sa železničkom stanicom u Obrenovcu, dakle železničkom prugom do Obrenovca sve. To su za važne te stvari. Sad bih molio da idemo tačku po tačku. Ovo je ulaz u sam Expo kako treba da izgleda. Kao što sam rekao, srpski arhitekte su ovo radili. Mi smo posebno ponosni na tu činjenicu. Ovo je kako će to da izgleda, posebno za one koji neće da imaju velike specijalne paviljone, ali koji žele da budu predstavljeni na ovakav način. Ovo je ta aktivaciona zona, tu će biti čekanje, ovde će biti veliki paviljoni za velike zemlje koji žele da ih iznajme na takav način. Ovako će vam izgledati, recimo, ako neka velika zemlja, na primjer, to hoće da uzme. Ponovo ta samo manjem aktivaciona zona. Ovde ćemo da radimo za manje zemlje koje će da uzmu, da svaka može da ima svoj video zid i da na video zidu može da predstavlja i da na video zidu može da predstavlja svoju zemlju, njene aktivnosti na način na koji to želi. Ponovo se vraćamo u ovaj paviljon. Ovo je naš paviljon. Ovo je nacionalni paviljon. Ovo je srpski paviljon. Ovako će da izgleda. On može da bude osvetljen različitim bojama, što ćete moći kasnije da vidite. Rešenje je takođe našeg arhitekte i reč je o nečemu što će bude gotovo fascinantnog izgleda na Expu. To će biti, ono će biti u okviru, ono će biti od stalnog materijala, naravno, i bit će tu kao galerija od 6000 kvadrata i posle Expa ostavljena na mnogo nivoa, sa mnogo restorana, kafića, mnogo prostora za mlade. Evo ovako sad izgleda, ovako izgleda taj ceo prostor i želim sad da vam pokažem. Ovo je naš nacionalni paviljon, ovo je ta tematska zona, ovo je jedan objekat, a ne dva, to smo radili sada sa Markom Fenwickom, dakle, poslednje pripreme kako bi trebalo da izgleda. Ovo su vam jedino, ova dva su sa 8500 kvadrata posebni objekti. Ako nešto pogrešim, Danilo, molim vas i Luka, ispravite me. Dakle, sa 8500 kvadrata, njih ćemo kasnije da sklonimo kada Expo bude završen. Dakle, ovde vam je, vidjet ćete posle, arena od, dvorana od, ovo zovemo paviljon igraj u skladu sa temama samog Expa igraj za napredak, vidjet ćete sada. Ovo je tematski paviljon snaga igre. Tu ćete da vidite, tu imate 3500 gledalaca, 3500 do 4000 gledalaca, što ćemo moći uvijek da koristimo i za koncerte, i za priredbe svake vrste.
pogledate kako taj otvoreni auditorijum tu izgleda. Ovde vidite, ovo se zove sport za sve. Imaćemo na tri nivoa da se igra padel, tenis, odbojka, košarka, rukomet. Sve to ćete imati i ovde će biti ne samo teren za košarku, već će moći da se igra. Promeni se sa to, su te novi materijali. Jedan se spusti 6 metara ispod, jedan se podigne. Igrate 2 sata odbojku, 2 sata košarku, 2 sata rukomet. Sve što je potrebno u skladu sa ovim što imamo. E sad, ovo je to još jedan put kako noću izgleda. Mislim da će bukvalno fascinantno da izgleda. Ovo je naš nacionalni stadion koji će da bude jedan od najlepših u Evropi. Do sada, samo zaustavite se na nacionalnom stadionu, dakle on će primati 52.000 ljudi. Mi očekujemo već 2028. godine da igra se finale Lige Evrope na ovom stadionu. Dakle, do sada ne kasnimo oko stadiona, iako nam radovi oko stadiona idu teže nego oko Expa, zbog ogromnog broja šipova, vrlo je komplikovana gradnja stadiona. Radi se u dve smene, a uskoro će, kada se reflektori postave za 7 dana, gradnja se nastaviti u 3 smene da bismo sve mogli da stignemo, da bi ljudi to mogli da urade. Samom nacionalnom stadionu uradili smo određene izmene. Vidite ove izlaze ovde. Dakle, napravit ćemo sada 8 ili 8 plus 4 izlaza za 12.000 ljudi koji mogu da stanu na teren za održavanje velikih koncerata, da bismo u svakom trenutku mogli da garantujemo bezbednost svakom čoveku koji dođe na koncert i da može lako, brzo, neometano, u slučaju bilo čega, bilo kakve uzbune, alarma, požara, bilo čega, da može da nepovređen i bez panike, bez bilo čega, napusti ovaj velelepni objekat. To će biti jedan od tri najlepša stadiona u Evropi. Idemo dalje. Ovde je reč o Aquatic centru. Mi smo zahvalni našim mađarskim prijateljima. Ja sam o tome razgovarao sa premijerom Orbanom u više navrata. Dobili smo od njih kompletan projekat. To će biti, rekao bih, veliki napredak i velika prilika ne samo za naše vaterpoliste koji su nas obradili, već sada i za plivače, i skakače u vodu, za umetničko plivanje, da na veoma, veoma ozbiljan način mogu da se posvete svom radu u budućnosti. Od njih očekujem mnogo veći broj medalja. To će biti, ja mislim, drugi ili treći najveći i po broju gledalaca po svom kapacitetu Aquatic centar ili centar za vodene sportove u cijeloj Evropi. Molim vas dalje. Hoćemo posle ovaj water park. Ok, ovo je rezidencijalni kompleks, bit će veoma moderno urađen. Tu će biti smešteno 3.500 učesnika Expoa u 1.500 stambenih jedinica, a zatim ćemo tih 1.500 stambenih jedinica pre da ponudimo onima koji u prosveti i u zdravstvu nemaju stanove, jer smo videli da je bilo brojnih nepravilnosti oko snaga bezbednosti, jer su mnogi iskoristili da dobiju drugi i treći stan, pa su zatim izdavali te stanove i tako dalje. Dakle, ići ćemo zaista na one kojima je to najpotrebnije i o tome ćemo tek razgovarati i vlada će o tome donositi odluke. Evo, ovo sam sad želeo da vam pokažem, da vidite. Vidite, ovde vam je Expo, ovde je stadion, ovde je Aquatic centar. Ovde vam sad dolaze, ovo su druge zone, od ovih zone A i zone B. Reč je o tematskim parkovima i vodenim parkovima. Mi ćemo vam sad pokazati i reći vam da sa kim sve razgovaramo. Radit ćemo vodeni park tu, jedan od najlepših u Evropi. Razgovaramo takođe i sa firmom Cirque du Soleil, najvećom, jednom od najvećih u svetu za dovođenje stalne postavke od cirkusa do različitih tematskih parkova. U ovom trenutku nam je Legoland malo skuplji, ali vidjet ćemo možda i sa još nekim. U svakom slučaju, to će biti ubedljivo najveće mesto za zabavu u jugoistočnoj Evropi, za privlačenje turista, za dalje rast srpske privrede i za dalje za uživanje naše dece, ali i za, rekao bih, ono što je najvažnije, rast naše ekonomije. Ovo što vidite ovde, ovo je akvarijum koji neće biti smešten ovde, pogrešno je prikazano samo da bi moglo da bude prikazano, inače će se nalaziti evo ovde, tačno sa druge strane reke Save. Ovako će izgledati akvarijum. On će biti pored Prirodnjačkog muzeja, dakle, jer nemoguće je da takav grad nema akvarijum, a vratite me na water sport,
što mi je važno. Dakle, tu ćemo pored prethodnu, tu. Tu ćemo imati i delfinarijum i imamo veoma važan razlog zašto će biti delfinarijum na Expu. Dakle, akvarijum će biti kod ušća, a delfinarijum će biti na Expu. Zašto delfinarijum? Osim što je velika turistička atrakcija, postoje takozvani terapeutski delfini za decu sa autizmom. Kažu da ništa, i mi smo se konsultovali sa Ministarstvom zdravlja, dobili preporuku Ministarstva zdravlja da dovedemo te terapeutske delfine koji bi mogli sa našom decom da rade, jer kažu da ništa bolje ne utiče na decu sa autizmom i sličnim bolestima nego terapeutski delfini, i oni će biti smešteni, dakle delfinarijum će biti i za svu drugu decu, naravno, u okviru Expoa, a akvarijum će biti pored Prirodnjačkog muzeja, dakle pored Muzeja savremene umetnosti, da još jednom bude jasno gde će to biti. Mi smo obećali vama da ćemo 2027. leteti taksijima iznad Beograda, automobilima iznad Beograda, letećemo i helikopterima i automobilima. Mi smo u pregovorima u ovom trenutku sa 5 kompanija svetskih. Dve sigurno dobijaju u svojim zemljama kompletnu licenciju i dozvolu. To su najuspešnija trenutno u svetu američki Joby. Imate kineski Ehang i kineski Geely ili Geely. Sve tri će kompanije dobiti svoje dozvole. Mi pregovaramo takođe i sa Airbusom i sa Archerom i sa još jednom, čini mi se, francuskom kompanijom. To su kompanije sa kojima razgovaramo. Od 2026. imaće svuda tamo dozvolu. Mi ćemo pripremiti sve što se tiče zakonske regulative i svega drugog da bismo mogli to da organizujemo. Zašto da bismo mogli to da organizujemo? To nije čudo i to nije hir. To je preka potreba za zemlje koje žele da budu među prvima u razvoju i koje žele da napreduju. Molim vas, dajte mi sledeći slajd. Dakle, želim da vam kažem da ćete imati 10 puta više dronova nego aviona koji će leteti, a 20.000 ćete imati u, recimo, gradu veličine Beograda do 2035. po jednom satu takvih automobila koji će da lete iznad Beograda. Dakle, to je za samo 10 godina. Za samo 10 godina imat ćemo po satu 20.000 automobila koje će da lete iznad nas. Da ne mislite da pričamo o čudima i o bajkama, nećemo mi biti, nažalost, prvi. Bićemo, nadam se, među prvima u Evropi, ali svakako u svetu nećemo biti prvi. I mi ćemo to imati već 2027. ovde. Daleko smo odmakli u pregovorima sa više kompanija. I kao što sam to obećao, mnogi mi se smijali, to ćemo da uradimo. Deo ovih, možete da vidite, deo su helikopteri, oni već funkcionišu u pojedinim gradovima u Narodnoj Republici Kini, ali tek ćemo o tome da razgovaramo i podrobnije da vas upoznamo. Možete dalje. Za sve to važno, jedna stvar, možda najvažnija, da bismo sve to mogli da izguramo, potrebno je više toga od stabilnosti javnih finansija i podneću izveštaj ljudima o svemu što radimo i kako stvari stoje. Ono čime možemo da se pohvalimo, to se retko dešava i nije realno. U prvom kvartalu ove godine Srbija je imala najveću stopu rasta u Evropi. Ovde smo vam stavili zemlje koje su u Eurostatu i koje smo do sada mogli da dobijemo. Irska je na minus 6,5, što takođe nije realno, kao što im nije bilo realno ni onih plus 8, ako se sećate, to je zbog odliva kapitala multinacionalnih kompanija, nema veze uvek sa potpuno realnim rastom, ovo drugo je sasvim realno. Islanda minus 4, Estonija minus 2,4, Austrija i Nemačke na minus 0,8 i minus 0,9, do najvećih Srbije 4,7, Malte 4,6, Hrvatske 3,9, Kipra 3,5, Litvanije 2,9, Slovačke 2,7, Grčke 2,4, Slovenije i Rumunije na 2,1 i tako dalje. Zašto je ovo važno? Kasnije ću izaći oko drugih stvari. Zašto je ovo važno? Zato što je rast taj koji nam omogućava da imamo i više novca i da možemo da obezbeđujemo veća primanja za ljude, jer bez toga to nije moguće. Pošto vidim da je krenula sezona različitih štrajkova i zahteva, gledat ćemo da učinimo sve što je moguće. Ali molim sve ljude, ja razumem njihovu i političku agendu i sve drugo, samo molim sve ljude da se ponašaju u skladu sa
realnim mogućnostima svoje zemlje, realnim mogućnostima rasta ove zemlje, a ne u skladu sa svojim željama. I dozvolit ćete mi da kao predsednik kažem, i to veoma dobronamerno, svake godine slušam o tome kako će svi da bace svoj rod nečega, kako im se ne isplati ništa da rade, a svake godine rade sve više, svake godine sve novije mašine i svake godine profit sve veći. Samo vas molim da budete malo fair prema svoje zemlji, zato što moramo da sve molim u različitim sferama društvenog života, da ne tražimo ono što je nemoguće, već da zajednički ostanemo u ovom poslu, jer ćete čuti sa kojim se sve problemima suočavamo i ni jedan od tih problema neću od naših ljudi da sakrijem. A pre nego što pređem na jednu izuzetno važnu temu za svakog građanina, svakog bukvalno, jer čini mi se da se zdravlje tiče svakoga u ovoj zemlji. Želim da vam kažem da inflacija danas, očekujemo da inflacija u junu bude na nivou od 4,1%, da dalje pada sa 4,5%, zvanično ćete procenu dobiti za 2 ili 3 dana. Dakle, ono što je za nas važno, to je da smo na rekordnom nivou broja zaposlenih, dakle na preko 2.313.000 zaposlenih. Priliv stranih direktnih investicija nam je za 10% veći u odnosu na isti period prethodne godine, već je prešao 2 milijarde i po tome već svakako prvi, da je sudija svira kraj godine, bili bismo ubedljivo prvi u regionu po tom pitanju. To su dobre stvari. Devizne rezerve su nam na apsolutnom, na 41,3 milijarde evra, na apsolutno rekordnom nivou. Zlato, devizne rezerve su na 27 milijardi, a zlato nam je na 41,3 tone, a ne zaboravite da smo 2012. imali svega 15 tona, sad imamo 41,3 tonu. Ne zaboravite da su tada bile 10 milijardi naše rezerve, a danas su 27 milijardi naše devizne rezerve. Ono što je važno za nas, to je da pokušamo da tokom ove godine imamo stopu rasta od 4%, 3,5 je predvideo MMF. Tom stopom rasta bismo uspeli da podignemo naš bruto domaći proizvod u apsolutnim brojima na nivo od 77 milijardi evra, što bi bilo u poređenju sa 32 milijarde evra pre 12 godina, ako izračunate, gotovo 135% više, što zaista govori o ozbiljnom napretku Srbije. Za mene je takođe veoma važno da kažem da je stanje na računu na današnji dan, imamo 615 milijardi dinara, dakle 5 milijardi, preko 5 milijardi i 600 miliona evra. Zašto sam to rekao, zašto je to važno za ljude? To je naša zajednička politika premijera Vučevića, Siniše Malog, i moja odluka bila da napravimo takozvane jastuke, bufere zbog krize koju predviđamo. Kada smo izašli na tržište obveznica, bolje smo prošli nego recimo jedna moćna i snažna Rumunija koja je članica i Evropske unije i NATO-a. I uspeli smo da obezbedimo dodatne bufere, a da stopu javnog duga i dalje držimo čak ispod 50, a ne ispod 60%, dakle na 49,5%. Kada to sve govorim, zašto je to važno? Pošto ja očekujem velike poremećaje. Velike poremećaje na tržištu svega. Od energenata do hrane i do svega drugog u mesecima koji su pred nama. Ne u Srbiji, već u celom svetu. Zato smo se mi snašli i posle ću vam to pokazati i snalazimo se i borimo se, iako to košta, to mnogo košta, ali gledamo da obezbedimo da u našoj zemlji uvek i u svakom trenutku imamo dovoljno svega. Ono što je važno veza nas, to je da očekujemo i nadamo se da od jedne od tri velike kuće pre kraja godine, ukoliko bismo uspeli da zadržimo ovakav nivo finansijske discipline, ukoliko ne dođe do neke veće katastrofe, kakvu ja inače predviđam, ukoliko ne dođe do toga, pa ja ne budem u pravu za očekivati, što bih mnogo voleo,
zaočekivati je da dobijemo investicioni rejting po prvi put u istoriji Srbije. Nismo zemlje ni Evropske unije, niti NATO-a, da dobijemo investicioni rejting u Evropi. To bi bilo fantastično značajno za dalje investiranje u našu zemlju i verujemo da je u skladu sa stanjem naših javnih finansija to moguće. Šta su važni događaji koji su pred nama, koji će doprineti stopi rasta? U Kragujevcu, odnosno u Italiji, će, mislim, 11. jula biti predstavljen novi model koji će se praviti u Kragujevcu. Lično ću, ne mogu još da vam saopštim tačan datum, iako ga znam, ali u drugoj polovini jula u Kragujevcu otvoriti proizvodnju tog automobila zajedno sa našim gostima iz Stellantisa. To će biti veliki podstrek za razvoj i napredak ne samo Kragujevca i Šumadije, već rekao bih cele Srbije i značajno uticati na rast bruto domaćeg proizvoda. Proizvodit ćemo električni automobil, to je od posebnog značaja za nas. Međutim, to naravno otvara velike energetske probleme za nas u budućnosti. Jer korišćenje veštačke inteligencije, korišćenje električnih automobila, a mi ćemo, želim to da kažem, za svaki automobil koji kupite električni u Srbiji, naše proizvodnje, imat ćemo i dodatni stimulans, ali to vam je kada kupite automobil od recimo 22 ili, pošto su električni automobili skuplji, 5000 evra dobijete na poklon od države. Mi želimo da stimulišemo smanjenje zagađenja, smanjenje korišćenja benzinskih i dizel motora, želimo što više električnih automobila. Po svakom automobilu dobit ćete 5000 evra. Plus ćemo videti, ukoliko je automobil domaće proizvodnje, da tu ponudu još pojačamo, da bismo mogli da ljude podstaknemo da dodatno pomognu našu industriju u Kragujevcu, u Srbiji. Uzgred, želim da vam kažem da kada odete u Yokohamu, svuda ćete videti najviše Nissana, kada odete u Hirošimu, svuda ćete videti najviše, kako oni kažu, Mazdi, mi bismo rekli Mazdi. Kada odete u Nagoju i okolinu Nagoje, samo Toyotu, dakle, svako brine o svom lokalnom proizvođaču, red je da mi pokažemo poštovanje prema onome što se proizvodi u našoj zemlji. Imamo poseban program za start-upove i tu nam je strašno važno razvoj tržišta kapitala. I bit će doneti novi zakon o digitalnoj imovini, zakon o tržištu kapitala. I zašto je važno ti start-upovi? Da ne moraju i nemoguće da se zadužuju samo kod banaka, jer im banke to neće dati. Za start-upove je potrebno da imamo i druge načine finansiranja, da obezbedimo za ljude koji su genijalci, a kasnije ću vam predstaviti zašto je važno neki od tih ljudi da imamo i šta je to što možemo da uradimo i gde su tu opasnosti. Ono što je za nas bitno, to je da je Beogradska berza je ponovo u državnim rukama i Beogradska berza i Centralni registar hartija od vrednosti i Komisija za hartije od vrednosti, svi će biti smešteni na jednom mestu. Prvi put ćemo imati kompletno sve što se tiče tržišta kapitala i hartije od vrednosti na jednom mestu u zgradi tu na Prokopu, nedaleko od železničke stanice, tako da ćemo i na taj način želeti da dodatno podstaknemo razvoj tržišta kapitala, jer tržište kapitala, nedostajuće tržište kapitala u Srbiji je ono što nam je pravilo značajne probleme, posebno u finansiranju start-upova, ali i probleme druge prirode. Ono što je za nas važno, pre nego što dođem do izazovnih stvari, da kažem ono što je važno za svakog čoveka u ovoj zemlji starijeg od 40 godina, ali čini mi se i za one koji su mlađi, jer ljudi vole da brinu o svojim roditeljima, bakama, dekama, sestrama, braći, supružnicima i tako dalje. Zlatibore, molim te me ispravi ako pogrešim negde. Dakle, mi ćemo od 1. septembra organizovati besplatne preventivne preglede vikendom, da niko ne kaže da ne može da dođe u taj, u četvrtak ili petak zbog radnog vremena, druge smene ili svega drugog. Besplatne tumor markere ćemo uraditi za muškarce, za karcinom prostate, za karcinom debelog creva i kolorektalni karcinom. Za žene ćemo raditi za karcinom dojke, karcinom pluća i takođe kolorektalni karcinom. Svuda da uradimo te tumor markere, verujemo da možemo hiljade i hiljade života da spasemo tom prevencijom. I sve ćemo da završimo do kraja decembra.
Sve potpuno besplatno. Niko ništa ne mora donosi. Sve ćemo da završimo do kraja decembra. Ono što je takođe važno, organizovat ćemo od 1. septembra sve kardiološke kontrole, što znači vađenje krvi, krvni pritisak, EKG, što takođe mislimo da je strašno važno, završit ćemo takođe do 1. januara sve potpuno besplatno za sve građane preko 40 godina. I za sve one koji misle da su ugroženi na bilo koji način, ali nisu imali načina da takvu vrstu pregleda izvrše. Mislimo da je to, vratit ćemo sistematske preglede u škole, zato što je to ono što nam je nedostajalo. I ne moram da kažem kolika je briga svakog roditelja za dete koje po ceo dan drnda telefona, nema fizičke aktivnosti. Vratit ćemo sistematske preglede u škole, hoćemo da nam deca budu zdrava, hoćemo da ukažemo roditeljima na to gde postoje problemi, šta je potrebno, kako i na koji način da se detetu pomogne ukoliko ti problemi i dalje postoje. Sutra počinju radovi na porodilištima, nećete verovati, u svim opštinama Borskog okruga, dakle, u Negotinu, Majdanpeku, Boru i Kladovu, plus u Knjaževcu, u Timočkom okrugu ili Zaječarskom okrugu. Radovi za novu bolnicu Narodni front u Beogradu, GAK Narodni front, krenuće, nadamo se, u aprilu sledeće godine u toku izrada projektne dokumentacije. Dakle, Beograd kreće u aprilu, nadamo se da će do maja krenuti i porodilište u Nišu, koje je u veoma, veoma, veoma lošem stanju i to je bila jedna od važnih obećanja i želim da kažem ljudima da ćemo to da uradimo. Vratit ću se sad na ovo što su ekonomski izazovi, pošto ja znam da je lako govoriti lepe stvari, a ja sam naučio da govorim ono što obično ljudi misle da su problematične i nemam problem sa tim da o tome govorim. Mi moramo u narednom periodu da otvorimo dijalog i na nivou našeg parlamenta i na nivou naših eksperata, ali stvarnih eksperata. I ne želim da govorim o tome da li neko svaku priliku koristi da bi sebe podizao iz politički mrtvih ili ne znam ni ja šta sve. Govorimo o veoma važnoj temi. Reč je o litijumu i reč je o tome kakvu ćemo mi odluku kao društvo da donesemo. To nije odluka koja je brza, to nije odluka koja se donosi danas ili koja će biti završena čak i za godinu dana. Uvek sve možete da prekinete do 2028. Ukoliko bismo prihvatili sve, možda mogli da otvorimo rudnik litijuma. Ali je potrebno da otvorimo diskusiju koju će da dominiraju argumenti. Ne isprazne pretnje, ne prazne priče, ne damo Jadar ili Rađevinu, pošto ću da vam objasnim kako ste dali Jadar i Rađevinu. Jer objektivno živi 20% manje ljudi nego što je živelo pre samo 15 godina i u Jadru i u Rađevini. Onoliko koliko znam ja o Jadru i Rađevini, ti koji viču da ne daju Jadar i Rađevinu, ne znaju 50 deo, posebno oni iz Beograda. Ni na Googlu ne mogu da pronađu bujične reke koje su ugrozile Krupanj, niti znaju gde je Korenita, ni gde je Zavlaka, niti su bili u Tršiću, niti su za njega nešto uradili. Lično sam učestvovao u dovođenju fabrike Adient, fabrike Mint u Loznicu. Lično sam učestvovao u ideji da izgradimo stadion na Lagatoru u Loznici, u obnovi Tršića, u potpunoj obnovi Banje Koviljače i svega što se tamo dešava. Lično učestvovao i 10 ili 11 puta boravio u Krupnju, dok kompletan Krupanj nije obnovljen. Bukvalno kompletan Krupanj nije obnovljen. O izgradnji bolnica, zaustavljenih još 87. godine, kulturnih centara i svemu drugom da i ne govorim. I da vam ne pričam o najvećoj i najvažnijoj investiciji koja čitavu zapadnu Srbiju može da sačuva na ognjištu, a to je autoput Ruma-Šabac, spajanje Beograda sa Šapcem autoputem i Šabac-Loznica brzom saobraćajnicom, obaveštavam vas da će biti gotovo do kraja godine. Dakle, do kraja godine ćete za sat i 10 minuta, sat i 15 minuta moći da stignete od Beograda do Loznice. Sve to što neko pre toga nije uradio u 50 godina u Loznici. Dakle, samo nemojte da mi govorite o tome kako neko drugi brine, a nisam vam govorio o tome kako smo povezivali Zavlaku sa Korenitom i Nedeljice i svako drugo mesto i selo
u samoj opštini, pa čak i sela na planini Kučevo. I zašto ovo govorim? Zato što ja neću da govorim da je sve idealno i ne pada mi na pamet. Nikada ne može da bude sve idealno, ali mi moramo da radimo sa našim evropskim partnerima. Razgovarali smo o tome sa Ursulom von der Leyen, sa Marošom Šefčovićem, sa Olafom Šulcom, sa Emanuelom Macronom, sa svima. Postavite mi, molim vas, šemu koju ću ja da pokažem ljudima, ali pre nego što u to krenemo, želim samo da kažem ljudima, nikada niko na silu neće da radi ništa. Razgovarat ćemo sa svim ljudima. Hoću da naše društvo u Srbiji donese odluku, ali da ljudi sagledaju sve argumente. Da ljudi znaju koliko smo gluposti mogli da čujemo u prethodnih 7 dana i koliko neistine, koliko laži. Samo zato što je to nekome politički interes. Bez jednog argumenta. Bez ičega. Mi imamo mogućnost da proizvedemo 58.000 tona na godišnjem nivou litijum karbonata. U stvari, suštinska naša bitka u skladu sa onim kako je to nekada rekao jedan opozicioni lider je možemo li da sačuvamo da ne izvozimo sirovine za Evropu, jer im je to preko potrebno, nego možemo li mi da obezbedimo da se baterije proizvode u Srbiji i naravno dodatne proizvođače električnih automobila. Možemo li da postignemo ceo lanac, šta bi time dobili ljudi u Loznici, šta bi time dobili ljudi u Krupnju, šta bi time dobili ljudi u Malom Zvorniku, Ljuboviji, ali šta bi time dobila cela Srbija. I šta bismo izgubili? Dakle, mi u ovom trenutku razgovaramo sa svim najmoćnijim i najvažnijim ljudima iz Evrope i sveta o zaštiti životne sredine. I dok nam Nemci ne budu garantovali da ćemo da imamo čiste reke, pošto ne postoji ni jedan razlog da nemamo, da ćemo da imamo čiste planine, da ćemo i to odlaganje za deponiju da imamo potpuno uređeno u svim, u skladu sa svim najvišim evropskim standardima, da nikoga nećemo da ugrozimo, ničiji opstanak, nećemo ni da pokušavamo ni da počinjemo oko bilo čega. Samo to ljudi treba da znaju. Ja želim da vam ukažem na 3 stvari kada smo kod toga. To ima ovakav projekat ima 3 elementa. Uvijek je to životna sredina neko mi je dirao ovo moje čudo inače se ovo nikad ne pomera po 2 to je socijalni efekat i po 3 uvek ja to naglasim ali to je ekonomija pod 1 životna sredina, nećemo ni pokušavati, niti sa bilo kim razgovarati, dok ne dobijemo garantije svih onih koji su u Evropi, sve od nemačkih zelenih do svih drugih, dakle od onih koji su najstroži po tom pitanju, da nam garantuju da nikakvih negativnih efekata po životnu sredinu neće biti. Što se tiče socijalnog efekta i ekonomije, ja ću vam pokazati samo jedan kako to izgledalo u Boru, iako ćete uvek naći stručnjake koji će za sve da se bune. Pogledajte, poštovani građani, zahvaljujući investiciji koju smo obezbedili, jer ne zaboravite, naš borski rudnik je bio mesto propadanja, nestajanja i uništavanja života ljudi, a bili smo dužni 1.200.000.000, ne dinara, već evra. I od kada smo napravili transakciju sa Kinezima, i dalje smo vlasnici 33, ako se ne varam, ili 37, izvinite mi zbog toga, nije mi Kojić ovde sad. Dakle, 2012. imali smo budžet od 1,87 milijardi dinara. Danas je 7,83. 5 puta veći budžet grada Bora nego što je bio pre samo 12 godina. Pa da kažete 2 puta, pa da kažete bilo vam je inflacija 50% i nešto, pa eto, opet je to dobar rezultat. 5 puta vam je veći budžet. Sa 16 miliona evra na 70 miliona evra. Današnji budžet grada Loznice je 30 miliona evra. Znate li koliki bi bio 2030? Preko 220 miliona evra. Da ljudi ne znaju šta bi s novcem radili. Da bukvalno ne bi znali šta sa novcem da rade. U pravom smislu te reči. Ja ću vam ukazati sada na ekonomske efekte.
gde sam ovaj svoj štap stavio. A onda ću vam i nešto drugo pokazati, da. Vidite, ovo smo mi radili pre 2 godine, pre nego što je vlada Srbije donala odluku da to prekine, pa zato smo mi računali da ćemo počnemo 2023. već nešto da radimo, i krajem 2022. pa ništa od toga nije bilo. Zato tu piše 23. Ukoliko bismo vadili po sadašnjim cenama, te cene će da rastu jer su dramatično padale bile. Ranije rašće zbog toga što će tek da usledi teška tržišna utakmica po tom pitanju. Sada je najveći deo, negde oko preko 70% pod kontrolom Narodne Republike Kine, ostatak pod kontrolom Amerike, gotovo minimalne količine, bez obzira da li se nalaze u Australiji i Čileu, što su, gde su najveća nalazišta, ali se nalaze pod kontrolom Kineza i Amerikanaca. Dakle, ovo je ono što mi možemo da očekujemo. Evropa ima najveće probleme i najveću potrebu upravo zbog opstanka električnih vozila. Želim da vam kažem da litijum spada u kritične mineralne sirovine. Ratovi su se vodili zbog nafte. Šta god vam pričali, i oko Iraka, Kuvajta, mnogih zemalja, uvek je sve bilo oko nafte. Ratovi u budućnosti vodit će se oko kritičnih mineralnih sirovina. Kritične mineralne sirovine postoje različite definicije. Neko će vam reći od, ne znam, molibdena do ne znam čega, ali se to uvek svodi na litijum, na pesak, jer ne možete da imate silicijum i staklo bez peska, na soli, na naftu, na ulje i na, ne znam šta je još šesto, to su osnovne. Dakle, ali litijum je nešto što postaje najvažnija kritična mineralna sirovina i oko litijuma će se voditi ratovi u budućnosti. Mogao bih kao teoretičar zavera da kažem da nije slučajno to bilo zašto smo zaustavljeni pre 2 godine. I jedan put sam to rekao i ponovit ću to jer znam o tome više nego drugi građani ove zemlje. To je bila prava minijatura pojedinih zapadnih službi da zaustave ubrzani i mnogo brži razvoj Srbije nego nekih drugih zemalja u regionu. Prava njihova šahovska minijatura u kojoj su nas porazili, oduzeli nam 2 godine vremena, dok se nisu izborili za neke svoje interese i dok nisu sačekali neko vreme u kojem ćemo mi da se opametimo i razumemo stvari na drugačiji način. Izgubili smo 2 godine, možda i 3. Vreme je da više to vreme ne gubimo, ali možda ćemo da izgubimo i narednih 10, ukoliko narod i ukoliko argumenti budu takvi da ne možemo tako nešto da prihvatimo. Te kritične mineralne sirovine su nešto oko čega će se voditi ratovi u budućnosti. Ne oko naših, oko onih koji imaju veće nalazište. To će biti suštinski, to će biti uvek suštinski razlozi za ozbiljne sukobe u svetu. Zašto? Ja ću vam sada pokazati to da vidite da ljudi znaju šta je. Ovo je napravljeno 24.6.2024. godine, napravljeno u Srbiji, ne u Loznici. Ovo je LFP baterija, najmodernija i najbolja u svetu. Niko ovakvu nije napravio, napravili su je naši klinci, naši momci, devojke, naši ljudi u Subotici. I Volkswagen i Renault su rekli da ovo nešto najbolje što su videli i da ovo žele. Ovo je strahovito skupo. Ovo je negde 2,5 kg, 2,5 kg, ne znam kako, od 120 do 150 ovih vam čini motor sutrašnjice. Ovo se stavi u motor, to je to. Nema više onih creva, cevčica, svega drugog, dakle. I to je najvažnije. Zašto LFP? Zato što se sastoji od litijuma, fosfata i gvožđa, ako se ne varam, a ove druge NCM baterije, koje su osnovne i koje radi Kettle i svi ostali, one su NCM, nikel, kobalt i mangan, ako se ne varam. Zašto sam ovo rekao? Ako mi ovo budemo uspeli da proizvodimo u Srbiji, čak je sad pitanje i možemo li da pomognemo u dokapitalizaciji ovog preduzeća, jer je potrebno se ide upravljanje giga, zatim mega fabrike. Mi time obezbeđujemo ogroman novac. I molim vas da pogledate ovde. Mi sa ovim imali bismo uvećanje bruto domaćeg proizvoda na godišnjem nivou od 0,95%. Ukoliko bismo imali ovo, samo litijum karbonat, to je tih 58.000 tona, plus katode, imali bismo 2,06, što niko ne spori.
E sad dolazimo do ključnog dela, možemo li da imamo proizvodnju baterija u našoj zemlji? To je nešto bez čega ne bismo uopšte ulazili u ceo projekat. Dakle, mi kažemo ova tri, nećemo ni da pričamo ni sa kim ukoliko mi ne možemo to sami da radimo u našoj zemlji ili uz pomoć nekog drugog, ali u našoj zemlji. U našoj zemlji mora bude proizvodnja baterija. Da li će radi francuski ACC? Da li će radi neko drugi? Da li ćemo mi da radimo u Subotici? To je naša stvar. Tada imamo uticaj na BDP 4%, 3,97%. Da li to ljudi razumete o čemu je reč? To vam je 3 milijarde nove vrednosti na godišnjem nivou. 3 milijarde evra na godišnjem nivou nove vrednosti. Ode Srbija u nebesa. A pogledajte ovo, dovedemo nekog od velikih svetskih proizvođača, a već smo krenuli dodatno da razgovaramo električnih automobila. Idemo na plus 16,45. Dodatnih 20 milijardi evra. Ovo je važnije od nafte. Ovo je važnije od svega. Samo da to ljudi... Ovo je svake godine, ovo nije jedne godine ljudi. Ovo nije one-off, ovo nije jednokratno. Ovo je svake godine ljudi. Posebno što se to teško iscrpljuje, to je desetinama godina. Svake godine. Pogledajte kakva je to naša prednost u odnosu na sve drugo. E sad mi se tu suočavamo, čak i kad bismo mudro odlučili, a ne sumnjam u naš talenat da svaku svoju šansu uništimo i pokvarimo, uvek tobož nešto braneći, a u stvari čineći sve protiv sopstvenih vitalnih interesa, mi imamo mnogo energetskih problema. I lepo je bilo videti da kod nas struja nije nestala, kad je nestala svuda, ali mi ćemo u skladu sa tim što će se povećavati potrošnja električne energije, neću ni da kukam, ni da govorim da nam je sad potrošnja u junu postala kao u decembru, a u julu i avgustu bit će veća nego u januaru i februaru. Zato što svi uključimo po tri klima uređaja u tri prostorije, ako da imamo i u ostavi klimu postavljenu i u ostavi bismo klimu uključili, zato što ljudi bolje žive, bolje plate imaju i niko ne štedi, te leti trošimo više nego zimi. Ne zaboravite da dolaze električni automobili, da dolazi veštačka inteligencija, da dolaze data centri, superkompjuteri, to srce struju. Mi nemamo izvore električne energije, jer nemamo još ni za balansiranje električne energije dovoljno toga. Idu sve planovi, radimo mi oko Bistrice i sa Japancima i sa Englezima, ali to će biti ljudi gotovo tek za 7 ili 8 godina. I naravno, neko će za 7 ili 8 godina biti srećan što smo mi ovo pametno smislili, kao što smo mi danas srećni što ćemo za mesec dana konačno da uključimo, iako su nam mnogi govorili zašto termoblok u Kostolcu, sad će nas taj termoblok spasiti, da nismo izgradili taj termoblok. To će biti jedini energetski objekat u poslednjih 40 godina novi izgrađen, da ga nismo izgradili, ne bismo imali struje. Ja bih vam sad rekao, nećemo da imamo struje. Ovako mogu da vam kažem da verujem da ćemo da imamo struje. Ali morat ćemo da gradimo više. Mora da se požuri sa Kostolačkim vetroparkom, mora da se pođe sa obnovljivim izvorima energije, ali sa baterijama, da nam ne zavisi od balansa energije i mnogo, mnogo problema. Tu radimo i sa solarom, i sa vetrom, i sa svima. Ono što je problem, to je da Kolubara, iako će reći da je 1%, ako se ne varam, Dubravka više uglja iskopano nego u istom periodu prošle godine, taj rezultat je veoma loš. I to Dubravka mora da se promeni. To mora da se promeni. Kao što moraju da se otkrivaju nove otkrivke, jer ćemo doći u velike probleme. I zato je naša inicijativa, nastavit ćemo razgovore, dodatni problem i prilika za sve protivnike. Moramo da ubrzamo, da vidimo, da nalazimo brzo rešenje za male modularne nuklearke, jer želim da objasnim građanima Srbije, nas su Hrvati i Slovenci nisu nas prevarili, imali su prosto pametnija politička rukovodstva u bivšoj Jugoslaviji, doveli su Krško na svoju granicu i danas oni imaju čistu struju koju ne može da ugrozi ni ovakvo vreme, ni ovakvo nevreme, ništa. A naše rukovodstvo koje nije bilo naročite pameti je bilo mnogo srećno što je izbjeglo, zamislite, nuklearku, tako da mi danas nemamo takvu struju, a neki drugi imaju takvu struju. Šta da radite?
I moramo ubrzano da radimo po tom pitanju, da razvijamo svoju zemlju i verujem da ćemo nalaziti rešenje, ako je to mnogo novca. Kad govorite o rudnoj renti, oni koji misle da drže predavanje, samo želim da vam kažem, ja sam pokušao da podignem rudnu rentu i nisam uspeo da podignem rudnu rentu, iako mislim da sam kao predsednik vlade imao najveći mogući legitimitet, zato što je to naišlo na žestoki otpor ruske strane u to vreme, a u ovom trenutku sam sasvim siguran da bi naišlo i na žestok otpor i ruske, i kineske, i australijske, i španske, i svih onih koji vrše istraživanja i američke u našoj zemlji, toliko žestok da mi to ne bismo mogli da izguramo. Samo što to niko neće da vam kaže. Samo što to niko ne želi da vam kaže. Ja neću da vam pričam da mi čekamo i kraj određenih ugovora zato što znamo gde imamo još nafte, da bismo mogli da krenemo ne samo u istraživanja, već u veoma brzu eksploataciju, već radimo na tome, ali potrebno je vreme i određeni trenutak. Dakle, mnogo, mnogo problema u energetici. Dajte mi sada infrastrukturu i hranu i da završim, a ovo će ostalo sve predsednik vlade 28. oko vojske, policije i svega drugog. Mi smo uzeli, pošto ja, moja je pretpostavka da će biti velikih nedostataka hrane, imamo ogromnu potražnju na tržištu iz regiona za suncokretovim uljem. Mi smo u ovom trenutku to malo samo zaustavili, pa ćemo da vidimo kako ćemo dalje da se ponašamo, zato što u Ukrajini su skočili troškovi i radne snage i zbog cene električne energije koja je viša, koja je veliki proizvođač suncokretovog ulja, a onda kad je njihova cena za 7-7,5% niža, ona je u stvari značajno viša nego naša zbog transportnih troškova. Ovde vidite šta smo sve obezbedili, koje količine pšenice, kukuruza, brašna, tovne junadi, tovne svinje, to je sve ono što nam stoji u rezervi. Meni se obično smeju kada o tome govore, a negde su ljudi srećni i zadovoljni što znaju da imaju domaćine koji brinu o tome da nam ništa ne nedostaje od pasulja, kuhinske soli. Kuhinske soli imamo 15 miliona kilograma, dakle, u rezervi uvek je potrebno. Šećera kristala imamo 12 miliona i tako dalje, dakle, od testenine, svega drugog. Dajte mi ovo drugo što sam želeo da govorim, infrastrukturu. Šta je važno? Želim da govorim o jednom, ne ovo, nego pruge u Vojvodini. Želim da govorim o nečemu novom. O ovome sam već govorio bio. Pogledajte, želim da vam ukažem da smo u toku naši pregovori sa Kinezima zbog finansiranja, jer ovo sve predstavlja naravno veliko opterećenje ne samo na naše javne finansije, imamo mi para. Da biste vi razumeli, možemo mi u ovom trenutku potrošiti milijardu i dve milijarde više u evrima, ali mi smo time ubili sebi deficit. Mi smo time sebi napravili veliki problem za budućnost, ne za danas. I to nećemo da radimo. Mi pregovaramo, pogledajte, ovo je pruga od Pančeva, to je stara pruga koja je negde prekinuta na 3 km, pa negde na 300 metara, pa ništa ne funkcioniše. Tu idu i dalje dizel ove lokomotive, gde idu, kad idu i kako idu. Uradit ćemo potpunu obnovu i rekonstrukciju pruge od Pančeva, dakle tu preko Opovske opštine Orlovata, Zrenjanina, Kumana, to je Novobečajska opština, Banatskog Miloševa, produžit ćemo do MSK i Kikinde, do Čoke, Sente i Subotice. Ovaj krak u ovom trenutku sigurno nemamo para da radimo Subotica-Sombor, ali ćemo uraditi Vrba-Sombor 53 km. Ovo vam je 200 km tačno pruga, koja će ići 120 km na sat, što znači da ćete iz Kikinde za Beograd, ukoliko budemo obezbedili prijem vozova, jer tu ćemo morati da radimo uskoro sektor C, most preko Vinče, kod Vinče preko Dunava, dakle još milijardu i po, možda i dve milijarde za drumsko-železnički most, da bismo sve mogli da spojimo sa Beogradom, dakle Kikinda, Beograd, sat i 15, što ne možete kolima danas da dođete nikako, kada to budemo uradili. I tu prugu možemo da završimo za 2 godine. I ovih 53 km Sombor-Vrbas, da povežemo Sombor-Sivac-Kljajićevo, Kulu-Crvenku sa Vrbasom, a tu kad dođete u Vrbas, tu vam je glavna stanica između Novog Sada i Subotice koju završavamo već u septembru i u decembru ćete moći tu da idete vozom Beograd-Subotica, tako da ste time Sombor povezali i sa Suboticom i sa Beogradom, što je veoma važno za ceo Zapadno-Bački okrug. Dakle, to je nešto novo što niste do sada videli. Mi očekujemo da u narednim danima možemo taj dogovor da postignemo. Nisam želeo da govorim o svim starim stvarima koje se polako privode kraju. U septembru će biti otvoreno do Valjeva brza saobraćajnica u potpunosti, verujem Kuzmin-Sremska Rača do nove godine.
Verujem do nove godine, nadam se Požega ili najkasnije do marta meseca, da konačno bude završena, ali onda će nam tu biti usko grlo kod Uzića, Gorjana i Sevojna, pa ćemo brzo gledati da tu produžimo radove sve do Bele zemlje, do skretanja za Kotromane i na jug ka Zlatiboru dalje, dakle tih nekoliko kilometara do Loznice, rekao sam vam, do kraja godine, dakle Šabac, Loznica završeno. Razmišljamo o velikoj stvari ovde, da odlično nam ide Dunavski koridor ovde. Evo ovde. Do Požarevca uskoro otvaramo brzu saobraćajnicu. Uradili smo tu 15 km, će biti brzo završeno gradište Golubac, ali imali smo problema ovde od Požarevca, Zabele preko Majlovca i Topolovnika, ali ćemo i to završiti i do kraja sledeće godine kompletan Dunavski koridor biće završen, Beograd, Golubačka tvrđava, sat i 15 minuta vremena. Sat i 15 minuta vremena. Razmišljamo da ovde gde je Dunav najširi, a gde spaja dva dela Srbije, a ne Rumuniju i Srbiju, podignemo velelepni most kako bismo spojili Banat sa Braničevskim okrugom, ali tek ćemo da uradimo studije, pa projekat, pa kada budemo videli kolika je cena, moći ćemo to da vam kažemo, da me Siniša i Luka ne bi ubili pre toga. Ali da znate da već radimo i na tome i po tom pitanju. Ja sam planirao da vam govorim o još mnogim stvarima, ali vidim da sam mnogo duže govorio nego što sam želeo, zato ću to prepustiti Milošu Vučeviću da vam se iz Kruševca obrati 28. i da vam o tome govori. Ima jedna važna stvar vezana za zdravstvo, to je da obezbedimo od malih nogu zdrave obroke za našu decu i to će biti naša inicijativa. Dakle, kad kažem zdrave obroke, ne moraju svi da budu bucmasti kao ja. Dakle, da probamo da im obezbedimo zdraviji život, dakle, da to bude sigurnija, najbolja moguća hrana, uvijek je potrebno jabuku ponuditi detetu i ovo što već kažu nutricionisti koji su mnogo stručniji nego ja, ali su ovo je predlog lekara i Ministarstva zdravlja i mi ćemo im po tom pitanju izaći u susret i zamolit ćemo i ljude koji drže catering da ne prave samo ono što deca žele, što im je ukusno, već ono što je za njih i njihovo zdravlje najpotrebnije. Što se tiče edukacije, ja sam obećao građanima Srbije da ćemo dati sve od sebe da dovedemo najbolje univerzitete u Beograd i sveta. Mi vodimo već dugo pregovore sa dva velika evropska univerziteta i još, Siniša, da ne govorimo o... Ok, prvo će doći sa nekim fakultetima i sa nekim fakultetskim kampusima ovde. Mi ćemo u to da uložimo novac jer želimo da nam naša deca koja neretko idu na te univerzitete evropske ostanu ovde po nešto povoljnijim cenama, ne moraju da plaćaju, ne moraju da idu od roditelja, ne moraju da idu daleko od zemlje i da budu regionalni centri za privlačenje talenata, dakle i sa prostora bivše Jugoslavije, ali i Albanije, i Rumunije, Bugarske i mnogih drugih, Mađarske i mnogih drugih zemalja. I poslednje, a izuzetno važno, ali pošto nije posebno novo, zato sam ostavio za zaključak, sutra uveče putujem u Brisel, gde ću imati važne razgovore, pretpostavljam, i sa Kopmanom, i sa Mišelom, i sa još nekoliko ljudi. Kopman je digenijer koji nam je veoma važan za agendu rasta i za... ne samo agendu rasta, već i za sve ove reforme oko jedinstvenog tržišta i oko zelenih linija, zelenih koridora i svega drugog. I uzgred, zaboravio sam da kažem kod ove baterije, mi ovo da proizvodimo. Mi smo de facto ukinuli PEM konvenciju, tada dolazi svaki proizvođač automobila kod nas, jer ovo je vrednost koja prelazi zajedno sa onim drugim što pravimo u zemlji 55% ukupne vrednosti automobila i mi time nemamo više PEM konvenciju koja nas zaustavlja da privučemo najveće svetske od korejskih, japanskih, kineskih do evropskih proizvođača automobila. To je veoma važna stvar koju sam zaboravio. Eto, ja sam se mnogo spremao za ovo danas, želeći da nekako kažem ljudima kakve su sve prilike, kakve su sve izazovi što se Kosova i Metohije tiče. To ostaje veliki bezbednosni izazov, politički izazov, ljudski izazov. Mi ćemo se ponašati konstruktivno, truditi se da uradimo sve što možemo, da dijalogom rešavamo probleme, da dijalogom rešavamo stvari.
ne verujem u volju druge strane da učestvuju u stvaranju zajednice srpskih opština, plašim se njihovih provokacija, ali držat ćemo se čvrsto i ozbiljno. Što se vojske tiče, o tome će vam predsednik vlade govoriti. Mi se ne ljutimo ko kad šta govori iz kog dela, pošto zajednički radimo posao. Mi radimo veoma ozbiljno na daljem opremanju i naoružavanju Srbije, veoma ozbiljno. Neke ćete sisteme prvi put videti u Kruševcu 28. Neke ćete videti malo kasnije. Imamo najvažnije sastanke 3. i 4. jula. Mnogo, mnogo ulažemo, samo ništa ne pokazujemo. Nešto malo ćemo sada vam pokažemo. Ništa ne pokazujemo zato što nećemo da pokazujemo. Ali mi moramo da budemo spremni i u stanju da svoju zemlju odbranimo u svakom trenutku. Takva su vremena u Evropi i svetu da nikome nije za verovati, verovati sebi, što bi naš narod rekao, use i u svoje kljuse. A ljudi u Srbiji znaju da u svom rukovodstvu imaju ozbiljne ljude koji brinu o tome, koji ne spavaju, ali razmišljaju i uprkos nelakim finansijskim okolnostima trude se da urade sve što je potrebno da nam zemlja bude sigurna i bezbedna. Izvolite. Tri pitanja pa da vam... Hvala, predsjedniče. Izvolite, Novosti. Marija Stefanović, Marija, izvoli. Dobro večer, imam dva pitanja. Samo da pitam, izvini, Siniša, Luka, Danilo, ja sam nešto zaboravio važno. Miloš Ivice, sam nešto zaboravio. Zlatibore? Ok, dobro. Izvoli, Marija. Dobro večer, imam dva pitanja. Prvo je za nekoliko dana u Francuskoj počinju vanredni parlament. Evo me. Vanredni parlamentarni izbori, pa kakva su vaše očekivanja od njih u svetlu najveće geopolitičke krize od kraja Drugog svetskog rata koji ste spomenuli na početku obraćanja i kako, kako rezultati tih izbora potencijalno mogu uticati na sve ono o čemu ste govorili u intervju za Weltwoche koji se već danima širi po mrežama, a drugo pitanje je od 1. jula Mađarska preuzima predsedavanje Evropskom unijom, pa da li očekujete, s obzirom na to da je, na primjer, Sijato danas spomenuo da će Balkan biti u fokusu i zemlje koje već više od 15 godina stoje pred vratima Evrope, da li očekujete možda nešto za početak pravedniji pristup iz Brisela prema Srbiji, s obzirom da se radi o prijateljskoj zemlji? Vrlo ću kratko. Prvo, ja nemam pravo da se mešam u unutrašnje odnose drugih zemalja. Lično imam izuzetno dobar odnos sa predsednikom Macronom. Na francuskom narodu da donese odluku. Naravno da su najvažniji izbori u svetu ove godine izbori u Sjedinjenim američkim državama. I mnogo toga što se dešava u svetu, kada vidite i volatilnost cele nafte i svega drugog, je vezano za američke izbore. I mnoge druge stvari će biti vezane za američke izbore, jer negde o sudbini čovečanstva donosi se odluka u novembru mesecu u Sjedinjenim državama. Ono što mene brine i ono što mene plaši, ja ću da ponovim ono što sam izgovorio za Weltwoche, plaši me da bi pre toga moglo da dođe do mnogo teških stvari, te bi ti izbori bili zakasneli u svakom smislu, ma ko da pobedi. Što se tiče francuskih izbora, Francuska je jedna od dve najznačajnije, jedna od tri, u ovom trenutku druga najznačajnija ekonomska sila Evrope. Veoma sam zahvalan Francuskoj na onome što je činila oko Saveta Evrope i oko ukazivanja na to da Priština nije ispunila svoje obaveze iz svih sporazuma, od osnovnog sporazuma, Briselskog sporazuma do Ohridskog vezano za zajednicu srpskih opština. I svakako da sve ono što se zbiva u Francuskoj ima i tekako efekta na evropsku politiku. Što se evropske politike tiče, očekujem povoljniju situaciju za Srbiju u Evropskom parlamentu. Nisam siguran da će biti povoljnije u Evropskoj komisiji. Tako da nisam apsolutno uveren da bih danas mogao da kažem da sam srećniji i zadovoljniji, jer se plašim da će politika, kako to ide u politici, plašim se da će mnogi malo desno i malo levo od centra krenuti da se ujedinjuju u mržnji prema onima koji su im sada uzeli oko 200 od 720 mandata
i da će svi da se ujedine u politici koja je bila karakteristična za leve i zelene političke stranke. Ukoliko bi se to desilo, ove desne političke stranke bi dobile mnogo veći prostor za neke sledeće izbore, ali bismo mi izgubili 4 godine, 4 ili 5 godine. Tako da, skeptik sam po tom pitanju, po tim očekivanjima, ali ukoliko bi Ursula von der Leyen ostala na čelu komisije, to bi bila veza Srbiju koja bi značila stabilnost, sigurnost, jer i dobro se poznajemo i ne moraju ti razgovori da budu laki, ali to je žena koja je dolazila u Srbiju i to ne u Beograd, u više navrata, čime je pokazala poštovanje prema našoj zemlji i znam da bismo mogli dobro da radimo. Što se tiče naših mađarskih prijatelja, mađarske braće, oni su nam iskreni prijatelji, najveći prijatelji koje imamo u Evropskoj uniji i mi mnogo i često razgovaramo. Ja sam sinoć predsednik premijeru Orbanu čestitao odmah pošto su Mađari dali gol u 100. minutu, vidim da je bio veoma radostan. I naši odnosi su izuzetno, izuzetno dobri i radimo i više od onoga što se vidi i uvek koordinišemo međusobne aktivnosti i gde ćemo da se pojavimo, na kom nivou ćemo da se pojavimo. Mi uvek razgovaramo sa našim mađarskim prijateljima o tome, oni sa nama. Svakako da očekujem njihovu podršku, a da li očekujem velika dela i može li zemlja predsedavajući mnogo da promeni, nisam siguran, ali od Mađara ništa sem čistog i iskrenog prijateljstva ne očekujem. Još 2 pitanja samo. Izvolite, Žaklina Tatalović, televizija N1. Žaklina, izvolim. Dobar dan, Žaklina Tatalović, N1. Evo, citirat ću vam Anu Brnabić od 2022. Mislim da je ukidanje projekta Jadra odluka koja je ispravna i govori o tome da slušamo naš narod. Da li to sad ispada vraćanjem ove priče o litijumu da ste tada lagali narod? Da li ste dali zeleno svetlo za kopanje jadarita u Nedeljicama, Rio Tintu i zašto to srpski narod sazna iz stranih medija, zašto sada hrabro ne kažete da ste dali i zbog čega se oslanjamo na baš nemačke garancije, zašto ne pustimo Nemce da garantuju sami sebi jer i oni imaju litijum, a ne slušamo naše stručnjake? To su vaše pitanje. Zahvaljam se. Baš vam hvala na tome. Mi nismo doneli još nikakvu odluku i predložio sam danas razgovor, ali argumentovan. Što se tiče stručnjaka, vaša nervoza i dobacivanje i decibeli koje koristite nisu srazmerni vašoj argumentaciji. Dakle, stručnjake koje sam slušao, 90% stručnjaka su za ovo. 90%. Bukvalno 90%. Ako mislite da su stručnjaci one koje dovedete u studiju, a koji su nestručni po svakom pitanju, koji pojma nemaju o tome, koji sat i po vremena govore o nečemu, da ni jedan argument ne kažu. Nisu u stanju da vam govore ništa, ni o sumpornoj kiselini, ni o bilo čemu, jer pojma nemaju, naravno. I ne znaju šta je jadarit. Je li vam stručnjak kao i za Beograd na vodi Rajko Ristić? Nemojte kad vas molim. Imate mnogo stručnjaka i mnogo profesora koje ne želite da dovedete i ne želite da čujete šta misle. Ali ja želim upravo tu raspravu da ljudi vide razliku u stručnosti. Nismo doneli nikakvu odluku. Što se tiče izjave Ane Brnabić, da, ona je to rekla i možda i mislila i pod pritiskom javnosti. Ja nisam nikada. Podsjetit ću vas, od prvog dana sam govorio da nam je to najveća greška. I rekao sam da se nadam da će jedna nova vlada i neka nova vlada to da pokrene. Ali kad već volite da citirate, i hvala vam na tome što ste citirali Anu, koju beskrajno cenim kao iskrenog borca i velikog borca za nacionalne interese Srbije, ja ću da vam citiram, a nisam imao nameru, ali evo, vi ste to učinili, jednu izvanrednu izjavu, ništa ne kritikujem, skoro sve bih potpisao. Izjava je Dragana Đilasa. On kaže, hajde da pričamo o Beogradu i ekonomiji. Evo, potvrđeno je da je kod Loznice otkriveno drugo po veličini nalazište litijuma u svetu i najveće u Evropi. Hajde da pričamo o koncesiji na te rudnike, ali da fabrika baterije bude kod nas.
Zato što su one u svim mobilnim telefonima i električnim automobilima. Zar to nije šansa za Srbiju? To će da zaposli hiljade i hiljade ljudi i napravi brend od naše zemlje. Zamislite u svakom mobilnom telefonu ili automobilu deo na kome piše Made in Serbia. To su teme koje su nam danas potrebne, a ne da ljudi koji ne podržavaju ovu vlast obraćaju pažnju na to što kaže Vučić, Vesić ili Mali. Ja se nisam spremio, ja sam uvek spreman i ne morate da dobacujete. Ja ću vrlo spremno da vam odgovorim na svaki deo vašeg pitanja. Dakle, nikada nisam obmanuo ljude po tom pitanju šta mislim. Uvek sam govorio istinu, a siguran sam da i Ana govorila ono što misli. Drago mi je da je po tom pitanju napredovala i da je dostigla Đilasove stavove koji je ranije i pre Ane Brnabić shvatio koliko je važno ovo za našu zemlju i mislim da je dobro govorio o ovome što je govorio, ne bih dodao zaista ništa. Ono što je za mene mnogo važnije, ja neću biti neko ko će slepo da podržava taj projekat. Ja hoću prvo da vidim, a nisam video još, kako će da nam garantuju čistu životnu sredinu, ti koji to rade, kako ćemo da obezbedimo da u našoj zemlji se proizvodi i karbon, i litijum karbonat, i katode, i baterije. A sam sam dovoljno pametan da na sve to dovedem najmoćnije svetske investitore u našu zemlju. Hoću građanima Srbije da kažem, za ovo kratko vreme za koje ste videli da sam veoma trpeljivo i strpljivo odgovarao, 6 puta ukupno me je vikom prekidao novinar N1. 6 puta. Toliko je velika nervoza kada god imate čiste argumente, bez psovke, bez uvrede, bez toga pobićemo, plivaće neko, lupaćemo im glave ili ne znam šta. Samo kad im navedete argumente, onda tim gore po argumente. Dakle, ja verujem da će u Srbiji da se otvori jedna ozbiljna i temeljna... Nemojte da izazivate gnev svih drugih ljudi, kao što vidite. Samo vas molim, ja nisam završio. Dakle, što se mene tiče, ja ne mislim da je bilo šta pokrenuto. Mi ćemo to uraditi veoma javno. Ja planiram da posle sveobuhvatne rasprave, da vas obavestim, ukoliko mi se bude učinilo da su ozbiljni argumenti prikazani javnosti i ukoliko većina građana bude želela da obezbedimo svoju budućnost na najbolji mogući način, a ne verovala u to da je zemlja četvrtasta i u sve druge teorije zavere koje im prosipate svakog dana, pričajući da to podržavaju najobrazovaniji, u stvari to podržava najneobrazovaniji deo Srbije sa najnižim strastima i niko više i ljudi koji imaju svoje političke interese. Dakle, ukoliko bismo uspeli da to uradimo i dobijemo sve garantije, ne da ćemo da uradimo javnu prezentaciju, nego će to biti velika evropska i svetska promocija. Ja to neću da radim na konferencijama za novinare i neću da radim iza zatvorenih vrata, već ću pozvati u našu zemlju najveće evropske i svetske lidere. Ja mislim da okružen sa 5-6 najmoćnijih evropskih i svetskih lidera mogu da najavim takav projekat. Tako da nemojte da se sekirate. A to nije ni danas ni sutra. To kada se dogodi, ja ću to da uradim uz fanfare, kao nešto najlepše i najbolje što ovoj zemlji može da se dogodi, ali pre toga moraju da me ubede u to. Da će to da bude potpunosti sačuvana životna sredina, bez negativnih uticaja na okruženje ljudi koji tamo žive, da će radnici tamo moći da budu zdravi, da ćemo mi svi moći da računamo na najbolju budućnost u našu zemlju. Nikada nisam ništa krio i bio sam jedini čovjek u ovoj zemlji, reći ću vam, užasnut sam načinom na koji Rio Tinto vodi svoju kampanju. Mnogo su uložili, mnogo plaćaju razne eksperte u našoj zemlji, a nisu u stanju da se bore, nego im treba po 5-10 sati da reaguju negde saopštenjem. Zato što niko ni u šta ne veruje. Znate li zašto sam pobeđivao političke protivnike uvek? Znate li zašto danas partija na čijem je čelo gospodin Vučević ili možda ja kao pojedinac imamo najveće brojeve u istoriji? Objasnit ću vam zbog čega. Zbog toga što verujem u stvari koje govorim. Zbog toga što radim ono što govorim i verujem svim srcem u to. A oni koji to rade samo zbog para, oni nikada ne mogu da vode kampanju kakva je potrebna.
A ja ovo što govorim, svim srcem verujem, jer verujem u Srbiju, verujem u njen napredak. Verujem u sve ono u što nikada nisu verovali mnogi. Ni u Beograd na vodi, pa danas zato ne mogu da uđem u galeriju kolika je gužva od njih kad kupuju skupocene stvari ili uživaju u lepim restoranima i srećan sam zbog toga. Ne mogu ni da prošetam promenadom od mrkih pogleda onih koji su motkama hteli da mi olupaju glavu ili unište glavu zato što sam im izgradio mesto gde mogu da šetaju svakog bogovetnog dana. Da ne pričamo o brzoj pruzi za koju su govorili Vučićeve fantazmagorije, pa sada na proteste kada dolaze, svi dolaze tim brzim prugama. I za mene ostaju dela, tim delima se ponosim, koncentrisan sam i fokusiran na dela, a ne na prazne priče i na svađe. I kao što vidite, ni jednu ružnu reč neću da kažem o svojim političkim protivnicima, oni uvek najbolje o sebi govore. Izvolite. Hvala, izvolite, poslednje pitanje Gordana Uzelac, televizija Pink. Gordana, izvolim. Izvinite što ste ovoliko čekali, izvinite zbog ove viki. Ništa, ništa, ovo je očigledno bio neki vid intervju a Žaklina Tatalović za društvene mreže, za lajkove, ali dobro, navikli smo na to. Moje prvo pitanje je, ja sam ćutala dok si ti postavljala pitanja, moje prvo pitanje za vas, predsedniče, kako vidite poruku portparola Kremlja Dmitrija Peskova na temu srpske municije u Ukrajini, da će sa srpskim prijateljima direktno, u direktnom kontaktu razgovarati na tu temu, da je čuo vaše izjave i odgovore oko toga. Ako se ne varam, to je bilo za Financial Times. Kako ste videli tu njegovu poruku i tu hajku koja se vodi protiv Srba u regionu, pa čak i u domaćim medijima? Drugo pitanje je, pojedini opozicioni predstavnici su navijali, ako se ne varam, za albanske navijače kada su napali naše, samo zato što je tu bio vaš sin Danilo Vučić. Kako je to sad on ispao kriv? Vraćam na ovu temu jer dugo niste odgovarali na pitanja novinara. I moje poslednje, treće pitanje je, mislim da su opozicioni mediji rekli da ste od početka godine se obratili nama 87 puta. Mi smo izbrojali negde oko 3-4, pa kako komentarišete i takav vid manipulacije? Hvala. Ne, oni su hteli da kažu da sam prisustvovao raznim događajima, te da sam govorio toliko puta za neke od medija. To je moj posao. To znači da nisam bio dovoljno aktivan. Trebalo bi do sada da bude bar 150 puta. Nisam bio dovoljno aktivan. Morat ću da radim više. Morat ću da radim vrednije. Takvo je vreme danas, predsednik Republike mora da radi javno. I mora da obaveštava građane šta radi. Ne znam šta im to smeta. A ovo sam poslednji put na ovakav način se obratio 29. aprila. Ja mislim da je ovo ponekad potrebno, važno, da sveobuhvatnu situaciju opišete građanima Srbije. Nisu svi ljudi politički ostrašćeni. Ljudi vole svoju zemlju, ljudi žele napredak svoje zemlje. I žele da čuju i koliko imaju novca na računu Republike, koliko, šta je to što mogu da očekuju u narednom periodu. Negde u avgustu, septembru pričat ćemo o budžetu i o platama i o penzijama i o svemu drugom, dakle. Biće takođe veoma važno, ukoliko nam pre toga ne iskrsne nešto vanredno, nadam se da neće. Volao bih da ne bude takvih stvari. Tako da, koga briga za takvu vrstu primetbi, da se ređe obraćam i da sam svaki dan kao oni na godišnjem odmoru, onda bi rekli ovaj ne brine o nama, ne radi ništa, nikad nam se ne obraća, stvari se u svetu menjaju češće. Nikada ne možete da udovoljite onima koji moraju da pokažu svoje nezadovoljstvo, jer im je sva politika politika nezadovoljstva. Ništa drugo ne mogu da ponude. A što se tiče mog starijeg sina, pa i moj mlađi sin je pravio incidente, znate, navija, pa je onim malim smokijem uzme gađa televizor kada naši prime gol, tako da bi trebalo da odgovara. Što se ovog starijeg tiče, da, on je bio u kafiću koji su napali navijači Šalkija Nelfijar, dakle, albanske nacionalnosti najvećim delom, bilo je nekoliko drugih, ali uglavnom Albanci navijači Šalkija napali ih stolicama i flašama. Za mene je interesantno da su, da je nemačka policija tražila privođenje i pojedinih srpskih navijača. Interesantan pristup, znate, rešavanje problema, vrlo interesantan. Ne znam šta treba neko da radi kad vas neko napadne stolicama i flašama. Nisam se oglašavao, naučio sam na sve to, sastavni je deo posla da mi vređaju i decu, pošto
i to ne mogu čak ni imena da im izgovaram. Morate to da istrpite, da izdržite. Nisam imao čega da se postidim, nisam imao bilo šta ni njemu da zamerim. Da dođete sad, kažete mi šta želite, a da dođete da napadnete ili neko da napadne vas, izvinite, pokušao bih makoliko i da je jači i naoružan i flašom ili bilo čime da probam da vas zaštitim. Tako da, oni su ljudi samo sebe štitili i to mesto gde su mirno sedeli, jeli, pili, nikome nisu smetali. Smetala im je samo srpska zastava, jer je to bio jedini kafić u celom Gelsenkirchenu gde je bila okačena srpska zastava, kao da je kafić srpski u kojem su srpski navijači. Strašan greh. Volim i ponosim se svojim sinom i nisam vidio nikakav problem i ničim svog oca nije postideo. A ni ovaj mali, pravo da vam kažem, on ovako, on ne ume ovako da stisne pesnice, nego ovako stegne pesnice, ovako stegne i onda je Jović dao gol i tako. Onda ja pomislim da to bilo sreće što je on tako stisnuo pesnice i on poveruje u to i to je to. Što se tiče prvog pitanja, to je ozbiljno pitanje veoma. Ja sam ga bezbroj puta objasnio, ali želim građanima Srbije da ukažem na te trikove kojima se služe različite strane službe i kojima se služe pojedini mediji i pojedini političari. Dakle, poštovani građani Srbije, svakoga dana sam optužen u svim regionalnim medijima i većini domaćih medija da sam Putinov potrčko, da sam Putinov pijun, da sam Putinov lutak, da po nalogu Putina ću da izazovem rat u regionu, i to slušam već 2,5 godine tačno, da sam Putinov potrčko, nije džabe meni Putin dao orden, da sve radim u dogovoru sa Putinom, da imam tajne veze sa Putinom i tako dalje. A onda pročitaju, kaže, pa nije Vučić dao Ukrajini baš oružje, nego je prodao nekome Španiji, Belgiji, Češkoj, Bog zna kome sve, a deo tog oružja se pojavio u Ukrajini. I sad vi očekujete da će oni da kažu čestitamo na tome, vidite Srbija, poslušali su nas. Ne, ne, oni kažu uta ta Putine, pogledaj šta ti je Vučić uradio, a sad dvostruki je cilj. Nije najveći cilj to da mene napadne Peskov, koji je normalan i pametan čovjek. Racionalan, sve smisleno im odgovara. Intelektualac vrhunski, hvata stvari u letu, njega da varate sa tim igricama službi raznih nije moguće. Zato ja nisam ni reagovao. Juče Bata Gašić se uznemirio, ode izda saopštenje, zove mene. Onda, ne, smirite se. Ne morate na sve da odgovarate. Ja, moje dete im je glavna tema 5 dana, pa nisam reč rekao. Nisam tražio razlog da se negde pojavim pa da odgovaram. Aj, zaustavite se, ljudi, polako. Za šta se pravdate tačno? Za to što obezbeđujemo najnormalniji posao našoj namenskoj industriji. Ne zaboravite, mi smo sa Azerbejdžanom potpisali ugovor na 400 i nešto miliona. Pa su nam i tu zamerali. A s kim hoćete da potpišem ugovor? Pa sa Kiprom. Pa s kim hoćete da potpišem ugovor? A kome hoćete u stvari da prodajemo? Pa kažete, pa to se koristi u ratovima. Pa gde da se koristi? Na klizalištu? Za umetničko klizanje? Ili u delfinarijumu? Gde? Gde tačno hoćete da se koriste granate, bombe i rakete nego na ratištu? A što ih proizvodimo nego zbog toga? To što je sad pomama i što svi hoće, lepo što hoće, mi sad možemo da razvijamo našu namensku industriju. Hoćete vam govorimo o pokušajima da nam ubace GPS-ove u granate i rakete preko pojedinih radnika u našim fabrikama, što rade strani agenti, ne bili pokušali da preko svojih tobože istraživačkih agencija nam dokažu gde, šta i kako mi to radimo. I sad mi moramo da hapsimo naše ljude koji za neku crkavicu od 2000 evra crkavicu na godišnjem nivou mogu da izgube ne posao, nego mogu da izgubi slobodu. Hoćete vam pričam šta sve rade protiv ove zemlje? Hoćete vas podsjećam kako su hteli da nam unište Krušik? Pa bi i danas. I Krušik i Slobodu i Lučane koji su stup sistema naše namenske industrije. Pa kaže onda, ne damo da se privatizuje. Prvo, nisi ti tu da misliš hoće li nešto se privatizuje ili ne. Jer je radničko samoupravljanje davno zaustavljeno. Davno zaustavljeno. Osim u glavama najvećeg dela naših ljudi koji misle da imaju pravo na to. Vlasnik odlučuje o tome šta će da radi. Ali evo da vas obavestim, kad već pitate predstavnike vlasnika, nećemo nikada da prodamo bilo šta preko 40%, ne 50% ili ne znam šta. Da li ćemo da idemo na dokapitalizaciju? Videćemo.
Ako nam bude potrebe, ići ćemo, ako nam ne bude potrebe, nećemo. Ali to da bismo mogli da ubrzamo i da bismo mogli da zarađujemo više i da bismo mogli da ubacimo što je moguće više raketa i granata u sopstveni sistem. Jer mi sada su nam rezerve, Miloše, ti ćeš o tome govoriš, negdje 67-68%. A ja tražim hitno kao vrhovni komandant da budu na 150%. I sad to treba da objašnjavam svakome. I sad će oni da pokvare odnos između Srbije i Rusije tekstom u kojem će Ivan Vejvoda, čuveni zapadni proteže, da to objašnjava za tobožnji ruski medij. Kako, eto, Srbija ugrožava Rusiju. A da ste vi pametni ljudi, svi zajedno? Ili vi mislite da smo mi svi idioti? Znate li koliko je moje iskustvo? Znate li koliko ja radim dnevno i koliko živim za to? Ja znam. Svako ratište na svetu znam koliko čega potroši na dnevnom nivou. Jer ko što je neko rekao, kog ne volim često da citiram, radi ko da će 1000 godina da bude mir, ali budi spreman kao da će sutra da izbije rat, kao da će neko da te napadne. I sad ćete vi meni to da objašnjete. Sad da se pravdam, za šta tačno da se pravdam? Što smo izveli dozvoljenom end useru municiju. Pazite, oružje i oruđe ne izvozimo. Oružje i oruđe imamo ugovor samo sa Azerbejdžanom, Kiprom i još jednom arapskom zemljom. Emiratima. Ni sa kim više nemamo ugovor o oružju i oruđu. Upravo da bismo se čuvali time da se iz srpskog oružja ne ubija neko od naše braće. Bilo Rusi, bilo Ukrajinci, bilo ko. O svemu vodimo računa. A šta hoćete, da uništimo svoju zemlju? A onda da ne prime jednu platu, eto ih da štrajkuju, da ovde kažete, eto mi više nemamo od čega da radimo, nemamo od čega da živimo, kao i za svakog drugog. Evo ja ću sada posečem sve u svom dvorištu, neće nikada poseći. I te priče slušam, kao što slušam priče svakog 1. septembra o teškom rancu i o skupim knjigama, čak i kad su besplatni udžbenici, nešto je skupo. Šta je skupo, ne znam ni sam. Skupo, šestar i rezač. Uvek ista šuplja priča. Ali takvi smo. Ja hoću se zahvalim građanima Srbije na tome što razumeju, predstoje nam ne laki dani. 6. je obeležavanje Bratuncu, 11. je Srebrenica. Ne laki dani ni za Republiku Srpsku. U svakom slučaju, leto u kojem mnogo važnih odluka moramo da donesemo i ni jedna neće biti tajna i ni jedna neće biti skrivanje od javnosti bilo čega. Naprotiv, ja bih se time ponosio ukoliko do toga dođe, a spreman sam da ukrstim argumente sa svima, ne viku i dreku, ne uvrede, ali argumente za koje sam siguran da mogu da objasne svakom čoveku šta svaka porodica u Srbiji gubi ukoliko odustanemo od onoga što je naša velika šansa, što nam je Bog dao, što se nalazi u našoj zemlji. A razmislite, da li bi se Emirati odrekli nafte ili Saudijska Arabija, mi bismo bili jedina zemlja i jedini narod na svetu koji bi se nečeka što mu donosi takvu vrstu komparativne prednosti odrekao. Hvala ljudima na svakoj vrsti podrške, na tome što razumeju i probleme sa kojima se suočavamo, a moje da im kažem da je Srbija uprko svim problemima i velikim izazovima stabilna, sigurna i takva će da ostane. Hvala najljepše. Hvala predsjedniče, poštovane kolege, hvala. Ovim je večerašnje obraćanje završeno. Hvala.